Dobar dan, drugovi i drugarice, gospođe i gospođo. Dobrodošli u još jednu epizodu ovog ćelavog bradatog disidenta. Pridružite mi se ovom lutanju autoputevima na kom ćemo zajedno kopati po našim mislima, iskustvima, većinu vremena ne znajući gde se nalazimo, kuda idemo, šta radimo, koji je smisao svega ovoga. Dok svet kakav poznajemo odlazi u tri p***de materine. Pođimo zajedno u još jednu avanturu i otkrimo šta nas čeka iza horizonta. Ovaj program nije namenjen maloj deci jer psujem kao kočijaš, potrudit ću se da manje psujem, ali ipak stanete decu od ekrana. Isto važi za vas koji ste mnogo osetljivi i odgajani na pečkom dvoru. Jebi ga. Spremamo jagnjetinu sutra u roštilj. Lucky Jones i ja. Doće bagra. Divljina horde će da dođu da jedu. Divljina gladne horde. Gladne horde će da jedu, a mi ćemo da spremamo janjetinu. Da pijemo piva. Došli smo u dolaramu, tu je sve kao bo dolara, nije po dolarima, tu je nešto. Još trebaju nam folije ove, ali mi ne znamo dimenziju rešetke. Ovako nešto bi nam trebalo. Pazi, ili ovako. Da li ovo je ista dimenzija? Jeste, iste dimenzije. Dve ove. Mislim da je ova dublja bolja. Dve ove. Ma i duboke su sve, nego površina, znaš. Ovo bi dve ove. Dve ove, daj, to je za gornju žicu možda. E, treba će mi za supu. Ovo će mi trebati za supu. Ovo ću uže. Uželao su se domaći supi, ljudi, prate, smo se uželjeli, smo se domaći supi. Hoćemo domaću supu. E, tako, ostavimo ovo da se odmrzne do sutra. Sutra lepo usolimo. I pravac u roštelj, inače, jagnjetina s Novog Zelanda. Nekima se sviđa, nekima ne, meni se lično sviđa. Lepa je, ima loje, loja dosta, ima svega. Ima žemski, a vi kako te, i tako to, sutra opasno krkanje. Prvi put ću na roštilju da provam da spremam jagnjetinu, jer nismo uzeli ovaj ražanj, jer nas nema toliko, a nismo ni na vreme naručili cijelo jagnje. Tako da, biće ovo. Malo jagnjećih rebaraca, butke. Biće super. Sasvim dosta. Sad će da raskostimo ove jagnjiće nogice. Raspakujemo sve i da se začini lepo i da se spremi za barbecue. Ovo je znači naš driver's room u Brookville. Ovde imamo sve. Što nam treba, tamo iza je WC, tuš, ovo ono, evo ga yard ispred, ena naša belka parkirana. I muzika. Dobro smo usolili i stavili smo ruzmarina i sad će pokrijemo folijom, malo vode i ide u barbeque. Hey bro, how are ya? Good, how are you? Oh man, I'm feeling good. This will be a good fucking lamb. Yeah. Tako, potpalili smo vatricu. Smanjit ćemo još malo. Tako, na najmanje smo stavili. Ajde, valjda će da bude dobro.
Evo ovako, Srećko i ja smo izvadili jagnjetinu, raspada se, sad će samo da zapečemo, da razbucamo ove dve butkice. Pa ćemo da je zapečemo. Znači ima janjetine da se useremo od nje koliko je ima. Morate soli da stavite dovoljno na janjetinu. Ne može janjetina bez soli, mora da bude slana. Ako spremaš janjetinu bez soli, nemoj ni da je spremaš. Srećko će da je prelije sa, ovaj lojem što si istopio. Izvađi svaku kosku, jesi? Mislim da je svaka koska izvađena. Proveri. Jesi. E sad. Verujem sad da većina očekuje neki nastavak. Fak, namesti se. Neku žurku, novogodišnju, nešto, nemam pojma, ali... Sigurno se sećate ovog dela. Gladne horde će da jedu, a mi ćemo da spremamo janjetinu. Da pijemo piva. Da pijemo piva. Da. Onda sam počeo da pijem pivo i... Više ništa nisam snimio. Znači... Nakrkali smo se, popili smo i... Naredna 2-3 dana, novu godinu, sam proveo ovde kao medjed u brlogu. I posle toga sam otišao ponovo na Newfoundland. Istovaramo čelik kod ribara. Ajde se vratimo na posao, jebika. Izvinite. Malo sam se zaglavila. Samo se na onaj ponoćni, pa da sutra ujutru stignemo na Newfoundland. Vreme će naravno biti usrano, kao i svaki put. I šta nam je naš slow cooker napravio? Sarmica. Prvi put u životu pravim sarmu. Jesi vidiš to? Stavio slaninice. Pančete, ovo ono kod Pakistanaca našo kiseli kupus u listovima. Milina. Miriše na sarmu, liči na sarmu, sad ću da prodavim. Jel valja? Jebi ga, užalao sam se sarme, oću sarmu da jem. Užalao se pileće supe domaći, to sam pravio pre neki dan. Čoč, otkad sam došao iz Srbije, ništa od toga nisam jeo. Inače volim sarmu s pavlakom. Pavlaka je mama. Mamara u sarmi. Izgleda dobro, malo nisam radio zapršku za sarmu jer nisam imao brašna, ali sam, dok sam dinstao meso, stavio sam aleve paprike. Moja prva sarma u životu. Nikada se nisam pravio. Jevo treba presa sarmu i to dobru! Do jaja! Aj jao! Uhu! Slow cooker je mama. Da, e, ne želite da vidite ostatak, ako joj sad sam bio pin, dok sam jao. Aj, zdravo! Eto nas opet na Newfoundlandu. Parkirao sam odmah iz luke da stanem, sad čekam dan, jebi ga, da krenu ti ovaj grtalice, da krenu, da nadam se da će putevi biti, nemam pojma kak će biti putevi, ceo dan snijeg minus, uveče kiša, nemam pojma, ni gde idem, ni šta radim. Evo mi testa,
najjačeg do sada. Tako da nije mi sve jedno, ali sad ću, mora se vozi. Vidjet ćemo, snimit ćemo šta ima se snimi. To je to, krećemo. Ajde, ajde baba, idu materima, sad ti gledaš. Skucali se, malo su se sudarili. E, grtalice ispred nas, ide mi za nje, mi vidim. Newfoundlanda, idemo u to selo na istovar, bukvalno na obali, a vetrovi već udaraju, ne znam da li vidite, drveće gore. Znači, krivi ga, lomi ga, vetrovi su do 100 km na sat, a ja treba tarpe da skidem s ovog tereta. Imam tarpe na čeliku, tako da nemam pojma, pomoći će mi ljudi valjda tamo kad stignem, jako je malo mjesto, zajebano, nemam blage veze kako se bi trenim tamo. Će vidimo, nemam pojma, ne mogu da, ni da snimam, i vidjet ću ako mogu nešto da snimim, ako uspem, to je to. I onda prazan se, vraćam po ovom vetru, ne znam ni dok li ću stići, od sutra kreće oluja, snežna. Jebem li ga. Već. Evo kasnije. Evo, približavamo se ovom istovaru. Znači, kakva ovo se lendara, gdje sam ja sa B-trainom, ne mogu jebeno da verujem. Fuck! A istovarno mesto isto katastrofa, znači. Da, ljudi moji. Ko je meni djao trebu života, ovo nije mjesto. Uuuu! Hajde dođa. Da to Bog, ako sam pogrešio lokaciju, ja nemam gdje da vam pijem. Ovako zajebano mjesto gdje osadio sam. Biću, mater. Jaj, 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 jaj.
You have arrived at your destination on the left side. Exit your destination is on the left. 580511 minus 53.229367. Ben ti, kr ti jebem i posao. Pizdu materinu. Da ja idem s ovim, jebem ti istovar. E, uspeo sam raskačem prikolice. I ubacio sam prvu prikolicu, lead trailer. Ovde. Veš, ljudi prave zamke za jastoge i ribarsko mestarce. Fino, nego duva vetar ko nenormalno. Evo, B-train raskačen. Pub trailer je na ulici. Gledaj, ovo sranje ovdje. Vremena. Sad sam mokar. Da vidite gde sam ostavio pub trailer, jebi ga. Morao sam da ostavim napolju, ono je tamo na onom driveju. Nema mesta za, ne mogu, ima mesta, ali ne mogu ja da uteram B-train. Ne mogu ja da uteram B-train, nema šanse. Evo po 90 stepeni, kakvi. Ušti ko nenormalno. Kao nenormalno papa. Gaći su mi mokre. Skroz. Gaći su mi mokre, sad su mokre. Evo. Čarape, gaći sve. Fuck. Filming for my buddies in Europe. Newfoundlers, good guys. Ovo, to sam inače ubacio drugu prikolicu. Onu prvu dužu sam raskačio, istovarili raskačio i sad sam ubacio ovu drugu i sad po ovoj kišurdači po onom mraku treba da zakačim ove prikolice i sat vremena imam sat i nešto vožnje do tog truck stopa Gubiz, a vetrovi već duvaju, ubijaju, a bit ću prazan. Nadam se, neću imat sranje. Stignem do Gubi, završili smo. Ako sutra dođem do Deer Lake-a, došao sam, ako ne, do nedelje ću biti ovdje. O materi. Jebi ga. E, to je to, istovarili smo. I ostaćemo ovdje da spavamo, ne idemo nigdje. Pa makar osta na ovom poluostrovu zarobljen. Do sljedeće nedelje. Ne interesuje me. Sad sam mokar, gaći su mi mokri, sve mi je mokro. Ko je rekao u komentarima kod Miloša da je ovo robija? U pravu je. Pametan čovjek, jeste ovo. Više ni pare nisu u Kanadi i Americi dovoljno za ovaj posao. Ovo bre treba da je plaćeno duplo, jebote. To je to. Ej, stigao sam na Deer Lake, na taj jedini truck stop što ima na Newfoundlandu, na sredini ostrva. Nema više ni jedan. I dolazi snežna oluja, ne mogu da stignem do luke. Zato što da krenem sada vozim za sat, sat i po vremena. Imam 3,5 sata vožnje do luke.
za sat, sat i po vremena bi uleteo direktno u tu snežnu oluju, a već je napravila sranje po Novoj Škotskoj, to prešla je zaliv, prelazi sad zaliv i udarit će luku i sve i 2-3 dana ćemo biti zatrpani opet. I već sam zatrpan, znači već je, ovo mi je treći put da ću biti zatrpan na Newfoundlandu za 3 meseca, je piši mat. U svakom slučaju stigo na Deer Lake i teli su ladno da me oteraju odavde, kao zato što je, pazi, oni nisu čistili parking uopšte. Gleda ovo, danima nisu čistili parking, koje gromade i to. Ja sam naterao u Rickverc prikolicu, ostavio sam driving axles, ove osovine, sam ostavio na koliko toliko betonu nekom, da kažeš, posuću soli i to, ali gledaj, oni su ogradili ladno, da umjesto da počiste to, oni su ogradili da ne može niko da parkira više. Da ne može niko da parkira kao zbog tog leda, a ljudi će biti zaglavljeni na, sa kamionima, sve istočno odavde će da bude zaglavljeno sa kamionima, znači po autoputu i to. Ne mogu da verujem jedan. Ne mogu da, bit će haos, bit će pobuna večeras ovde, posle podne kad krene oluja i kad budu krenuli da staju sa kamionima i to. Čak su rekli meni da se sklonim. Ja rekao, ne sklonim se nigde, rekao, gde vrijeme se sklonim, pa kao, eno, tamo u Rickverc ako možda uparkiraš, ne parkiram nigde, ovde stojim do nedelje, ne mrdam. Ako da ste normalni, gde vrijeme bi trebim da uterujem po 90 stepeni u Rickverc, nema šanse. Hoće da bude još jedna ludara ludnica, ovo je žešće oluja, žešće oluja. Jedan naš je već završio u, sleteo sa autoputa u Novoj Škotski. Novoj Škotskoj, neki indijac, ne znam koji je. Ovo, tako da svima je naređeno da parkiraju to, a ja sam parkirao jer ne mogu da stignem do luke, na pola puta će mi uhvatiti oluja i bit ću sjeban. Prazan sam, lagan način, nema šanse. Vetrovi isto 100, 120, 130 km na sat. Za 3 meseca, treći put sam je zaglavljen na Newfoundlandu oluji. Nema veze. Znači da editujemo video, valjda nam, ako sebe nateram uopšte, jebote. Sve spremamo klop, pijemo pivo, bem li ga. Ajde, kasnije ćemo vidjeti, snimat ćemo kad krene. I stiguje sneg, tako ajde malo da vam pokažem napolje kako je. Dobro. Pada, pada će do sutra uveče. Noća celu noć, sutra ceo dan. Ovdje su i da, ograđeno je, ne može niko. Ja parkirao, nisam teo da se mrdnem. Boli me uvo. Radi kamionče, tamo par kamiona na kraju parkinga, poređano još. I to je to. Za sad, čekaj da upalim svetla na kamionu. Las Vegas, sad je bolje. E, ovako, zaglavljeni u snežnoj oluji. I sad će da skuvamo mix. Mix homemade, ostalo mi je od domaće supe što sam kuvao u Trurovu. Ostalo mi je ovaj piletine skuvane. Ovo je sa šargarepicama, a uzao sam inače i ovu Knorovu Cream Garlic Raffaello. Pretpostavljam, krem je sa belim lukom i nekim začinima i u pitanju su makarone koje treba se skuvaju sa vodom i sa mlekom. E, šta će da uradimo mi? Imamo ovdje jednu konzervu šampinjona cijelih. I to sam isto iskupo. Sad će prvo da izdinstamo luk. I na tom luku će da izdinstamo meso. Meso je od same supe već prilično slano, ali dodat ćemo još malo, ovaj ćemo dodati začin. Dobro, ubacili smo
piletinu malo se prodinsta ovu, sa lukom. Stavili smo malo bibera, soli, dodali. Pustit ćemo malo se prodinsta. Ubacit ćemo odmah i ove pečurke. Osvetljavam kao s mobilnim telefonom, mislim, stavio ga pored GoPro. Evo mater, nema vesu. Evo tako. Ovacimo, ovo će da iznistamo sve lepo. Jebate, ovde će biti klopi za sutra. Uhu. Dobro, ovo je provrilo. I sad, po uputstvu, trebalo bi da sipamo ove makarone. E, to smo roknuli unutra. E, vidimo, trebalo bi da se skuvaju. Upiju ovaj višak vode. Trebalo bi da imamo makarone za večeru. I evo, gotove su. Onako, ne izgledaju loše na oko. Kremaste, meso, čuda muda. Ali eto nam večera, jebiga. To nam je klopa za danas. Najverovatnije će se sutra biti negde za ručak. Wow. A napolju je zaledilo. I zatrpava, ali i zatrpava. Ajde da vidimo kakve su. Jebote, ovo je dobro. Kako sam mislio da će biti, na šta sve ličilo. Ovo je super. Like it. Slušajte ljudi, možete da zbuđite klopu od bilo čega. Ako imate svega i svačega, ostataka od jučerašnje klope, od konzervi, ovoga i onoga, povrća, čuda, možete da zbuđite dobru klopu od bilo čega. Ništa. Krkam. Dopunim bateriju još malo, još sad treba da upalim motor. Od ukrp. A ovo belo govno će nas zatrpava cijelu noć. Vidimo sutra ujutru. Biće lepih snimaka. I slika. Lako noće.